pitanje. Next question. Next question. Jo, majko. Ili ti zove starije, sledeće pitanje. 45 rade. Da li ste se nekada u životu potukli? Jao, jesam, kad sam bila mala, mislim, kad sam bila u osnovnoj školi. A, znao sam. U osnovnoj školi me je jedna tadašnja drugarica, pa možda mi nije bila najbolja. Ne sjećam se tačno, ja inače jako slabo pamtim događaj i sve, mislim, zaboravljam otprilike na 7 dana pamtim unazad, a već preko toga ne, zato zapisujem. Ali znam da je bio neki slučaj kao, ne znam, verovatno neka glupost je bila u pitanju. Mislim, dečije gluposti. I znam da smo se dobro počupale za kosu i izgurale po učionici. Ali kasnije ne. Imaš nešto da ispričam, ali to nema veze sa mnom. Pošto, mislim, ima veze, naravno. Ispriče slobodno. Pa ne znam koliko je to u stvari dobro da se ispričam. Ali super. Ja sam se družila sa jednom grupom ljudi, kad sam bila tih godina, kada to je, meni je to bilo normalno u to vreme. I mislim da, ja se ne kajem ni dan danas, i dan danas sam dobra sa njima, u pitanju su Blue Marinci. I znam da kad smo odlazili na neke žurke u diskoteku, da se ne pominjem koju, onda sad više ne radi ta diskoteka, ni jedna ni druga. I znam kad su se puštile tako neke, ne znam, malo agresivnije domaće numere i takozvane šutke kad su bile. I onda znam da sam ja kao ulazila u te šutke i onda ja kao prva gurnem nekoga i onda se sakrijem iza ovog koji je malo korpulentniji. I onda, ali to mislim, to se ne može zvati nikakvom prebijanjem nekoga ili tučom. Znači, učestvovala si u šutkama, pa to je zanimljivo, da. Čak sam na prvom egzitu upala kad je bio Kud idioti, kad su bili, nisam mogla da verujem. Toliko mi je dobro bilo. Bila sam sa vašim kolegom na egzitu. I kako se zove, i Kud idioti, i on kao, pa gde ćeš, Mareko, pusti me, jako mi je dobro, jer potpuno sam se uživela u sve to, tu atmosferu. Tako da... I ja sam jednom isto ušao u šutku, isto smo bili na egzitu, kolega i ja, poslovno smo bili. Ali nisi dobro prošao, a? Pa super je bilo, ne, samo sam izbacili skroz na drugom kraju. Aha, aha. Znači, uleteo sam ovde. Nisi pao, to je najbitnije da te izgazi. Ne, ne, nisam, samo sam, ono, kao kad te, ono, brzak neki uhvati, pa te izvuče skotala na drugi kraj, i onda smo malte ne ceo koncert bili razdvojeni od 20 metara. I u meni kao, eto, kad si hteo da uzeš. Ali dobar je osjećaj bio. Mislim, bilo je ono malo, pa sad hoću da dobro. Dobro je adrenalin malo. Mislim, kroz muziku adrenalin, odlično, odlično. Jasno. Ja sam šta ti pitao iz ovoga. Ali si zaboravio. Totalno se zaboravio, da. I ja slavo pamtim koji ti. Ja još manje. Evo ga, kaže 79. Kineska ili novopazarska roba? Kineska. Kineska? Pa Kinezi su sjajni. Nigde ne, pa to je, mislim, to je sve što je po buticima, sve je kinesko. Mislim, buvljak, ajde, tamo ima i novopazarski roba, ali kineska. Da, oni su mi odlični. Svega ima tamo. To je tačno. Šta god ti treba, sve možeš kod njih da nađeš. Ja sam baš za retro party, pošto kao retro muzika, ne kao nego retro muzika. I kaže meni Gabika Lenđer, pa moraš da se obučeš tako, kao perje, znaš, šešir i ono kao nekada, perle. I sad ja ono kao pitam mamu, ona, ajde, ima neke tamo džinđuve perle, ajde, to, ne znam, kad je igrala ciganske igre u folkloru, pa smo to stavljali, pa to smo našli. Pa sam šešir pozajmila od nekoga, ovo ono, i sve u svemu kao pitam drugaricu, pa, znaš, gde da nađem to perje? Kod Kineza. I naravno, kod Kineza je bilo, tako da sve kod Kineza ima. Kinezi, dobrodošli, hvala vam. Slažem se sa tobom. Ja kada sam smišljao ovu emisiju, prvi plan mi je bio da napravim neke loptice koje će se otvarati. Aha, ja sam mislila da zoveš samo Kineza. I to mi je bio plan. I to mi je bio plan. I sad otvoriš ti tu lopticu i tu piše pitanje. Međutim, nisam to mogla da nađem i seti si ja Kineza. Onim kažem, treba mi loptice 80. To je bio prvi plan, 80. I čovjek mi izbroji sve, 1, 2, 3, 4, 10, 20, sve on zna, čovjek izbroji. Zna da 80 broji. Da, 80. I kaže mi, jedna je poklon. I da mi 81, zato ja imam 81. I zato ti imaš 81. Tako, tako. I onda kad mi je dao tu jednu... Čekaj, pa da, vidi stvarno. Vidiš, još i piše na kineskom. E, to ćemo posle, kad izučem, mogu sledeće pitanje? Čekaj. Aha, ajde, to ćemo posle da pokažemo ove kineske. Ne, šalim se, možemo sledeće pitanje, da. Možemo? Da. Ajde. Pazite sad.
broj, ne znam koji je, ali možete zoomirati da ima kineska slova. A okrećem, hop, broj je 40. Vrati samo na taj kineski broj. Izvolite pogledati još jednom. Inače, da, to znači 48. Šta znači 48? Pa to što piše. Šalim se, gocu. Pa nemoj me... Ne, jezda piše tu 40 Hangzhou, China, Guangxi, tako da 40 ima veze, ali nema 8. Ajde, pitanje. Pitanje na kineskom. Može. Kako je vaš stav o gej populaciji? O kineskoj gej populaciji. O kineskoj gej populaciji već imam nešto protiv. Ali, ne, šalim se, naravno. Šalim se. Ovi naši domaći su super. Da, ovi naši domaći su super, ali kineska gej... Ne, šalim se, nemoj sada da skrenem s teme. Ja imam prijatelje neke koji su gejevi i meni su oni odlični. To je njihov izbor. Nisam za paradu. Nisam za paradu, mislim da to treba da ostane u kući. Oni su sjajni ljudi. Čak su vrlo drugovi. Drugovi, drugarice mi nisu drugarice, ali sam se susretala sa takvim devojkama koje su meni prilaze. Ali meni su oni okej, čak su vrlo duhoviti, vrlo iskreni, mnogo iskrenije nego... ne mogu da kažem normalni ljudi, ali to je njihov izbor i njihov izbor, ja stvarno ništa protiv toga nemam, ništa. A kad si saznala to? Kako si reagovala? Šta kad sam saznala, pa nisam ja gej. Ne? Kao kad sam saznala da si gej? Kad si saznala za drugare da su one gej? I mislim, kako si tada reagovala? Znaš šta, odmah se vidim, malo su isfeminizirani, znaš. I onda, pa da, da. Ali jednostavno, posle su se oni, kako su vidjeli da sam ja otvorena, uvidjeli da mogu da priđu i sa partnerom i da ja neću reagovati nikako, to jest neću agresivno reagovati na to, nego... Kao u šutkama? Da, kao u šutkama. Tako da, mislim, ne znam, stvarno ne mogu ni da se setim kako smo se upoznavali, ali poenta je da nemam ništa protiv. Devojke su ti prilazile, kažeš neki gej, kako si tada reagovala? Pa ništa, pomilovala sam ih po obrazu i rekla ja nisam vaš tip. I one su srećne. Odlazili po svih, ipak nisi ih. Ipak sam ih dotakla. Da, da. Jao, to je tako lepa priča. Da, jao, Bože. Ajde vam neko ljubavno pitanje. Kineski broj ne treba, ali broj 36. Imate li neki porok i koji? Ja imam, pušim. Cigarete su mi porok. Dugo? Dugo. Pa, 20 godina. I to onako, ne mogu da kažem da sam baš strastveni pušač. Recimo, nemam onaj rad ujutru kad ustanem, prvo što uzmem u ruku je cigareta. Čak sam izbacila kafu, i to od pre 10 godina, jer sam pila u ogromnim količinama kafu, a kad pijem kafu, onda moram zapaliti cigaretu. Tako da sam izbacila tu naviku, tako da ja ujutru, a to možda ako izvučem pitanje će biti, ali mogu i sada o tome da pričam, jer možda ga ne izvučem. Radi se o tome da ja kada ustanem, ja doručkujem. Znači uzmem kašiku meda, eventualno, i doručkujem. I onda tek negde popodne, oko 3, 4, 5, onda popijem prvu kafu i onda zapalim prvu cigaretu. Ima čak slučajeve da uopšte ne popijem kafu. Ako ne popijem kafu, onda ako ne izađem uveče, uopšte nemam potrebu da zapalim cigaretu. Znači, to sam baš da pitam, uveče najviše. Ali, ako izađem uveče, ne gine kutija i po dve. Jednu za drugom palim i prija mi svaka. I ujutro kad se budiš, kažeš sebi? Kažem sebi da više nikada neću, ali naravno prođe jedan dan, jer taj jedan dan neću zapaliti, jer garantim neko otrovanje nikotinom. I onda zapalim već drugi dan, tako da... To bi volela da ostavim, ali nekako... Kad volem. To, pa jasno. Kad volem. Kad te pogađa ovaj novi zakon? Jako, ali ima i ali.
Sa Akijem sam bila, imala jedno dva, tri koncerta u Sloveniji i u Sloveniji nema, to je tamo potpuna zabrana svugde, nema čak odvojeno deo gde možeš da pušiš, nego izlaziš napolje, imaš one grejače, one pečurke na gas, imaš čak ćebe, dobiješ sve, sedneš lepo, zapališ cigaru, popušiš cigaretu, uđeš unutra, večeraš, šta već radiš, nebitno. I desilo se, onda mi se prvi put desilo, a sad mi se drugi put desilo, nisam mogla da verujem, kao, pa šta je ovo, a ispričat ću ti šta, koncert sada u Bunjevačkom kolu sa Dadom Topićem. I taman je stupio na snagu, taj zakon, možda par dana, i ne možeš da veruješ, pevam, a vidim ljude. Znaš, obično si u dimu i stalno ti se suši grlo. Dobro, suši ti se grlo i od reflektora. Ali još plus dim, ja sam pušač, onda mogu misliti kako je nepušačima. I onako, stalno se suši grlo i brže i promukne mi sve. Sada, odjednom ih vidim sve... Sve čisto. Sve čisto. E, jedino zbog toga mi je dobro. Ali, mislim, poludela sam ono kad ne mogu... Dobro, sad u lokalima ima delova gde može da se... zapali cigareta u, ne znam, bada ispod 80 kvadrata, može, dozvoljeno, tako da nije ništa opasno. Opasno je jedino kad odem u neke ustanove, znači u škole ili tamo nema uopšte ništa. Čak, ne znam, nekoliko metara od zgrade moraš da ide. Pa sad svi stoji ispred, potpuno. Pa da, tako da, da, da. Ali, okej, šta da kažem. Ne mogu ništa pomoći i onako to neko drugi odlučuje za svemu tome. Okej, zasad. Znači, to je bilo pitanje, uopšte nije. To je bilo pitanje, dobro. Dobro, potpitanje. Potpitanje, naravno. Opet kažem, stoji u pravilu emisije. Da, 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 da. Ja te opet ponavljam da nisam ništa potpisala, ali možda dalje. Može. Ah, 41. Kada biste mogli da se vratite u prošlost, koje bi to doba bilo i zašto? Dakle, ne doba tvoga života. Znam. Nego bilo koje doba. Znaš kako, ja kad sam bila u muzičkoj školi, kad sam išla u muzičku školu, najviše sam voljela period uopšte i da sviram, pošto sam klavir svirala, najviše sam voljela da sviram romantizam, znači kompozitori koji su živjeli u doba romantizma i naravno 20. vek, početak 20. veka. Tako da je to neki period u koji bi se ja vratila. Ne bi voljela da sam u doba baroka, ni klasicizma. Mislim, ja ovako gledam s muzičke strane. Da, da, dobro, dobro. Uopšte me to... Inače, istorija me manje više ni ne zanima, jer to nekako to se desilo, okej, desilo se, treba da znamo šta se desilo, ali da pamtim godine od tad do tad, mislim, ne zanima. Tako da to je period u koji bi se ja vratila. Šta te tamo najviše fasciniralo? Muzika, mislim, kakva je tamo? Ajde, mi koji ne znam. Znaš kako, to je bila sloboda muziciranja. Zato što u klasicizmu je bilo strogo tako kako je napisano, ritmički mora da bude tako. Ovdje je bila sloboda, znači kako ti osjećaš, ti tako sviraš. Znači, možeš da malo usporiš, možeš da malo ubrzaš. Što se tiče dinamike, imaš određeno gde ti piše kad treba glasno da sviraš, kada tiho, ali ti po svom osjećaju, jer svaki čovjek drugačije osjeća tu kompoziciju i ti si imao tu slobodu. U stvari je tu sloboda, da kažem, pokreta data i verovatno zbog te slobode mi se dopalo. Pošto možda jeste poenta, je li tako, jer umetnost jeste sloboda? Pa jeste, da, ali kažem ti, u tom periodu kada je, ne znam, u baroku, kad je Bach, ne znam, komponovao, to je baš onako su bili, ne znam, ja recimo taj period uopšte ne volim, neko to voli, dobro, to bi bilo sve pri crkvi, manje više, pošto su orgulje, puno je bilo kompozicija sa orguljama, u klasicizmu gde su Mozart i, ne znam, Beethoven i... Tamo je bilo sve strogo, kao da imaš ovaj ular ili kako se zove kod konja. Znači, mora tako i nikako drugačije, sve onako po PS-u. Tamo je bio komunizam. Pa dobro, da, recimo, ajde, možemo i tako. Mislim, inače sam apolitična, tako da... I to je period u kojem bi se vratila. Dobro. Ajmo dalje. Zadovoljna sam tvojim odgovorom. Zadovoljna si, dobro.